Maraševiću ćemo da jedemo nešto, Maraševiću. Ajde, možemo da napravimo. A šta ćemo napravimo? Telefon, žičani, bežični, šta ćemo? Imaš mast? Pa dakle ti mast? Neću da razgovaram sa tobom. To nije u scenariju, Maksimoviću. Nije u scenariju. Ali korisno. Ja sam preki dan pokušao da napravim jaja na oko. Neuspešno. To što me ne čudi uopšte, da. Mislim da nije bilo dovoljno zagrano ulje. Tako da smo rešili, pošto smo obećali kuvanje, da mi to kuvanje počnemo od... kako da spremite jaje. Da. Na tri načina, brzo, lako. Ja mislim da, u stvari, pazi ovako, svaki muškarac mi mora da zna da napravi barem nekoliko jela, mora da zna da isprži jaje, da napravi supu iz kesa. Ne, pričat ćemo tamo u nekom drugom videu. Ajmo mi ta jaja. Jer odakle ti je ovoliko svinjske masti? Jel ti baba ima farmu svinja, priznaj? Ovo je više nego dovoljno masti. I dalje ga masti. Ne volim. Dobro, s tim je lakše nego s uljem, zato što definitivno znaš kad je zagrejano jer se istopi. Tako je. Ja sam imao taj problem kad sam pokušao pravim jaje. Mislim da nisam dovoljno zagrejao ulje jer nije bilo dovoljno ulja, svako jaje mi se previše razlilo. I onda kad sam pokušao ga prebacim, ono, raspalo se celo, tako da. Idemo. Uofa. Pa zašto je zanimljivo i zašto je važno da recimo imaš dosta ovog, ove masti ovde ili ulja ako praviš na ulju? Zato što ako voliš malo tvrđe ispečene jaja, u smislu da ne bude žumance koje se razliva, zgodno je da imaš ovog viška jer postoji nekoliko trikova. Aha, i vidi ga sad life hack, da je mi prskalo. Opa, burazeru mrežica, a? Daj malo soli, molim. Izvolite. Hvala. Da te naučim. Povučeš na gore i onda ti je dostupno. Spravo ruke? Ne. Ja recimo volim da žumanca budu tvrdo kuvana, ne volim kad se razliva. E, pa čekaj, mene je baba pokazala jednu foru za to. Aha. Uvodiš kašiku i uvodiš malo ulja. Preliješ zapravo, ako ne poginem sad ovom pokušajem. Nećeš. Čekaj ti pomogu. Ajde. Koliko... Ti ćeš ovdje da kuvaš, ja ću da gledam. Koliko Maraša je povređeno tokom? Pa i bilo bi zgodno da mi daš jednu čačkavicu. Da. Gdje se ovo? Ovako. Boc. I ovako boc. I čekaj, šta si ga kao probao do dole, sad će od ovdje uđe ulje. Pa probao sam. Pa neće uđe ulje, ali će prođe ta toplota i tako dalje. Malo su mi se skvrčila jaja, možda mi imali prejaka vata. Možda malo više, ovo jaje ti je dobilo neku bolest. A, vidi, nadam se da su ukusna, pošto nagradu za izgled dobiti nećeš. Špropuš. Da. Da. E, ja sam čuo za jednu foru za jaje na oko. Da se obogati malo. Da se obogati, da. E. Slična je fora, za početak treba da odvojiš žumancu od belanceta i stručnjak je to uradio, ovo što sam ja gledao, s nož. Ja ću možda da ostanem bez prstiju, ali bar će bude na kameri. Što vam kaže, aj kad jeg, opa, radi, dobro, živ sam, otvoriš, ali poenta da zadržiš žumance i onda to klasično presipanje dok ga ne odvojiš. Inače, za presipanje, čekaj, puklo mi je žumanca. Dobro, ne vezi. No! Aj, ne vezi, ima malo žumanca to ovde. A taman da pokažem, znači, jedan način za odvajanje žumanca je bio ovaj. Drugi način je da, kao što ću ja sad uraditi svojim dodatkom ovde, da ga samo prosto izvadite kašikom. Nije baš jednostavno kao što su pokazali. Spočetka je. Ne! Ne! Odbijam! Da, nema tri, ima četiri načina. Treći način je da imate ovako nešto i onda samo sipate jaja i gore ostane žumance. I četvrti način je, kao što ste mogli da vidite, na mogu ja to sam. Uzmete flašu, stisnete da napravite vakum, prislonite uz žumance i pustite. Vakum će uvući žumance u flašu. Ok, on je prvi put sam malo failovo, tako da idemo na
jednostavniji je način, kao što sam rekao, znači ponovit ću opet. Uzmete jaje, zasečemo jaje, ludilo. Dosta dobar ovaj fazon, ovo mi se sviđa, ovo ću da praktikujem. Otvorim ga, samo sad ne moram da vodim računa da ostane u ovome, pošto samo treba da ga sipam ovdje. Samo. Samo. Evo ga. Evo ga, opa! Evo ga. Tako to je to, moraš da ga odvojiš. I sad ovo ćemo da sačuvamo za posle. Imamo odvojeno delance, imamo odvojeno žumance. E, jel ovo pile, brate? Ozbiljno. Viš da ima tačku gore? To mu je oko. A, treće oko. Uzet ćemo malo luka. To je zdravo. Zdravo! Tako je. Na ovo je, nemam Jamie Oliver skillove, a volio bi da imam prste da mogu da nastavim se bavim svojim poslom, ali... Imam mnogo ovoga, a? Tek samo sad ovdje jedan mini challenge. Dobro probam. Čekaj. Ti to na stranu. Ne, ima ova pora, ima ova pora. Da, znam. Dobro bre, gde ćeš više? E sad samo vidim gde ćeš to da zamešaš, to me sad živo ima. E, sad kad ovo napraviš, ubaciš ga u lance. Belance, vidjet ćemo da li ćemo staviti dva žumanca. Dodat ćemo i ovo belance unutra. Dobro. Pa dobro, mislim, ne treba, ne pravim... Ne praviš penu? Da. Može bi challenge? Ne. Dobro. Ostavi me na mir. Samo ovaj. Da, maraš u kuhinji? Ne moguće. Okej, ovo sad kad smo spremili... E, dakle, čekaj što sa tim receptom? Pa, fora je da odvojiš belance, da u njega umutiš ovo povrće i da zapravo kad ga izručiš u ovo, onda od ozgo dodaš žumance da dobiješ kao začinjeno jaje na oko sa netaknutim žumancem. Ovo da ovo preručiš nekako vešto u kašiku. Pa pam, sumnjaj ti! Opa! Idemo, Maroš got skills! Čekaj. Vidi, to što sam ono jutro žurio i nisam napravio ono jaje kako treba, ja mislim da mi treba oprostiti. Malo soli. Nada Macorova vam se javila ako imate previše masti, deca. Može? A, probaj, ajde. Jesi ti samo svinjac koji si u tome? Ajde, pađi, još ti tižu mance dobra ga. Idu, opekao sam se. Ne! A ne, dotakao sam tiganj. Bila je tako lijepa. Uvijek se srećan je. Pa cimno sam se jer sam pipnuo tiganj prstom opekom. Jadan. Možete i da okrenete jaje i snimite ga dva puta. E sad je jaje po mom ukusu, sad si upržio to. Ne! Pogledaj! Sad dolazi treći od četiri načina, a to je izvadimo žumance kašikom. Za posla. Bravo, Nemanja, bravo, šam. Pance ono kida. Kida! Pa i sad trik. Ne može. A, ne, gledaj. Ovo je uhvat. Aha. Ali, ne. Ovo može. Si mi žumanci. Čekaj. Stani. Poached eggs, odnosno poširane jaja, se prave tako što nam je potrebno da krene voda da nam bri, da bismo onda mogli jaja u vrelu vodu da stavimo. Ne, ja volim jaja, na oko. Dakle, poseban video mogu da napravim od toga da kad idem negdje na tezgu po Srbiji ili odem u inostranstvo, gdje god,
omiljena stvar mi je hotelski doručak koji je švedski stoj, ali tako? E, okej. Okay. Dakle, za poširena jaja stavili smo vodu i fora u tome da ne počne da ključa, nego upravo treba da krčka. Odnosno, kad ovi mehurići krenu da se odvajaju od dna šerpe, tada treba da ubacimo jaja. Ja ću sad malo da smanjim vatru. E, da vidimo sad da ćemo da uspe. Dakle, ovo bi trebalo da je ta fora sa tom vodom. I kažu, nikad nemojte iz ljuske, nego zapravo treba da se uradi s ovim nekim... Dva. Jedan. Mislim, nisi trebao tako brzo da ga prevrnu. Ja ne znam. Daj još jedno brzo, ne dirajte ništa. Još jedno jaje? Da. Evo. Čekaj da im da probam. To si se nožem namjerno, sad si navježbao to. Nisam gledao onog linija, ali... O! Ma da vidiš, napravilo se oko onog tvog, samo nije... On ima neku foru da kao promeša... Ima sam 3 minuta ovako, stani. Ma da mislim da se napravilo što je najgore, samo ima dosta tog balanca koje će da pobacam. Jedna čekam da izvadim poširano jaje. Evo nikad nisam jeo, a što ga nisam jeo, nego što ga nikad ne bi ni jeo, je. Ali ti si insistirao da se prave. Pa dobro, možda nekom bude zanimljivo. Nemam pojma. Pa ne, žumance je tečno, ja to baš nešto ne ljubim. Znam, ne odmah. Evo ga, 2.57, 2.58, 2.59, 3 pa, minuta, pa. Idemo prvo jaje napolje. Ček se vidimo. Ček, ovim. Ajde. Brate, oko da loviš po Dunavu, ono, ne vidim jaje. E sad, Jamie kaže da treba da se pipne ovo i da bude onako spongy. Ha, mislim da je to. Ja, to treba se ocedi, inače, na ubrus, ali ti ubrus nemaš. Da, rekao sam ti spremiš sve što nam treba. Fora sad sa poširenim jajima je da u stvari, a to Englezi vole, da ostavimo u stvari na tost. Aha. I onda je fora u tome da je, vidiš, s polja postoji ova korica, jel tako, belanca, da. A unutra je u stvari... Poširano jaje! Idemo! 1-0 Maksimović. Maksimović Maraš 1-0. Poširano jaje. Što je 1-0, brate, si vidio ono moje jaje? 2-0. Možda je bolje kad je top. Like, share, subscribe i šaljite nam slike vaših jaja. Maraš, gde su jaja? Sva smo polupali. Zašto gledam stalno kontrolu? Tada! Salt Bay. Gledaj sad. Hoćeš ti da će istom... Dakle, ja se dosta oslanjam na jaja. Drago mi da te vas zabavlja, da. Silence of the Lambs! To što si džapao. E. Za prvo kuvanje, ja bih rekao da nije loš. Imam šta da večera. Odavde kadra ovako. Ne, prestani, odvratno je. Ne. To je prazi luka, je li tako? Ne, to je mladi luka. A mladi luka. A šta je prazi luka? Prazi luka je malo bitno deblji i... A, da, jeste. Šta je? Šta radiš to? Zato što se još teda na nešto uredim? Ništa, mislim da je to.